Nastavljamo sa temom migranata. Dejane, dotakli ste se teme Turske i Erdoganovih poteza. Nakon, dakle, krize na sirijsko-turskoj granici usledilo je upravo ovako ponašanje od strane turskih zvaničnika da se određeni talas migranata pusti. Oni koji su dugo bili pod kontrolom turskih vlasti, njih 75.000 se kaže, negde se kaže 100.000. 3 miliona je kod njih taj, možda ima više. Ali ova brojka i u turskim medijima je zvanična. To je nebitno koliko se našao u kom trenutku, jer ko je mogo da broji koliko ih je. Se nalazi na granicama Grčke i kreću se ka Evropi. Odokativno što kažu deca. Osnovna stvar je tih 3 miliona, koliko se priča, možda ih ima i više, tih mladih vojnika nisu kod Turaka mogli da se zavitlavaju, nego su 3 godine nešto radili, gradili i naravno imali su vojnu obuku koja je odlična, turska vojna obuka je odlična i ti svi vojnici koji dolaze, nemojte gledati koji jadni izbjeglice, jer izbjeglice su žene, dece, baba i deda. Vojnici koji dolaze i koji idu vojničkim hodom prema nama, preko naše države, idu prema Nemačkoj naravno, ali postoji Mađarska i Hrvatska koji sprečava da idu dalje. Prema tome, mnogi od njih će ostati ovde. Šta ćemo mi da radimo sa njima? Nama Nemačka će daje 2.500 evra da ih smestimo, ali za 2.500 možete napraviti neki kućerak, a da li te pare ti što daje Nemačka zaista odu državi ili se izgube kroz razne kanale duboke države srpske u nečim privatnim džepovima. Ono što je najvažnije, treba da znamo da mi moramo da zaustavimo ili da kontrolišemo granicu. Granicu ne možete kontrolisati žičanim ogradama jer oni seku te žičane ograde. Oni nose makaze za sečenje. To su vojnici. Znači, jedini način da možete da kontrolišete milion izbjeglica je da napravite minska polja i da kažete, ovde je prolaz. Pa onda napravite kutije, tako da nazovem, kaveze, odavde do ovde puštamo vas 1000 ili 200 ili 500. I ne treba da evidentiramo izbeglice. Jer kada evidentiramo izbeglice, mi ih posle moramo da primimo, jer smo takav ugovor potpisali sa Evropskom unijom koje smo evidentirali da nam mogu navrati. Nemci će da uzmu inženjere i pametne ljude neke, a nama će da vrati gologuziju koja nikad nije u životu radila, osim što je pljačkala i ubijala. Znači, mi ćemo morati da bežimo iz Srbije. Plan vladara i senke. Da 800.000 Srba pobegne ili ode u Nemačku za bolji sutra i da ovde naselja 800.000 nekih Afganistanaca, Pakistanaca, Bangladešanaca, ne znam koga već. Ko će onda da odgovara? Ko će da bude kriv? Neko će da kaže, i prevalila nas Evropska unija. Ne, nije nas prevalila Evropska unija, prevalila vas je vaš mozak. Od 2015. ili 16. više se i ne sećam, sam govorio o tim migrantima, da to nisu nikakve izbjeglice, jadnici i sirotinja. Mi smo izgubili Kosovo, po znacima navoda izgubili, jer je Tito 100.000 izbjeglica iz Albanije pustio na Kosovo i onda se setite šta se događalo. Te izbjeglice su postali OVK. Mi ćemo morati, ova generacija, da se postaramo da na evropske načine rešimo taj problem kao što su rešili Hrvati. Oni su starosedeoci, oni su proterali one od kojih su nastali, jer većina Hrvata su nastali katoličnim Srba. A ovo su Albanci izbjeglice koje Enver Hodža u dogovoru sa Titom pustio da dođe ovde u Srbiju, zašto mu je obećano Kosovo. Mi moramo da shvatimo da problem sa Kosovom možemo da rešimo oružjem kao što su oni rešili to sa oružjem. Oni su rešili Amerikanci plus ceo NATO, mi ćemo to da uradimo Rusi plus ostali koji će nam pomognu. To će sigurno da budu naši prijatelji. Jer ako se mi, ova politika i neslastana politika, to je dobro dok može da se igra. Šojgu je sada došao i rekao, sad ćemo da vas naoružamo, dobit ćete oružje kako želite, mogućnost da sklapate, pravite S-300, kad naučite pravite S-300 iduće godine S-400, pa da izvozite oružje, da zarađujete i da se zaposli cela Srbija. Imate znači obezbeđeno gde ćete šta da prodate. Prodavat će se ne preko ovoga tate od Neše Stefanovića i tako nekih obskurnih tipova, nego će država da organizuje prodaju tog oružja. Tu svuda rade ozbiljni ljudi, to ne može da rade ljudi koji su radili u Telekomu. Ćata bio sa 6 ljudi u kancelariji SEOS, od jedan put on veliki biznismen izvozi srpsko oružje.
Sve to mora da se radi ozbiljno. Profesionalci moraju da radi. To treba da kontroliše vrlo ozbiljno Aleksandar Vučić, a on to može pod uslovom da oko sebe okupi pametne ljude koji će brinuti o manje važnim stvarima. On treba da se bavi sa 2-3 stvari. A postoji 30 stvari koje treba da... Ono što govorim stalno, pametan čovjek okupi oko sebe pametnije od sebe. To ne znači da su oni apsolutno pametniji, nego su stručni za neke stvari. Za poljoprivredu, imamo ljude za poljoprivredu. Za rudarstvo, imamo ljude za rudarstvo. Srbija može i da proizvodi hranu i da proizvodi rudnici, da daju tu rentu i da pravimo od litijuma fabrike baterija za automobile. Možemo da pravimo električne automobile sa Kinezima, oni to proizvode u velikoj meri. Srbija je bogata zemlja, ima pametne ljude. A mi imamo situaciju da iz bogate Srbije, u bogatu Srbiju dolazi nam beli svet, ofarbamo u crno, a Srbi odlaze u Nemačku, odlaze u Ameriku, nestajemo ko narod. Ako se ovaj trend nastavi, za nekoliko godina Srbija će da bude u bedaku. Ovde će biti 800.000 nekih Arapa ili Pakistanaca ili Afganistanaca koji će nas maltretirati. Srbija će postati veliko Kosovo. Nećemo moći da izlazimo iz svojih dvorišta ako živimo u zgradi koja ima svoje dvorište. Deca neće moći da izlaze u bioskop, u disko klub, neće moći nigde da idu. Šta ćete da radite? Pazite, u Beogradu, u stanici Milice, recimo da ima 6 interventnih jedinica. Ako 20 ili 50 ili 100 nekih Afganistanaca počne da vam lupa na vrata, vi zovete interventnu jedinicu, oni kažu, svi 6 su na terenu, sačekajte, koga da čekate? Zato ako se to dogodi, odmah treba staviti na ulaze u zgradu čelične kapije, kao što su radili Rusi kad su harale bande po Moskvi i Petrogradu, debela kapija, čelična, interfon, ključ, ne može niko da uđe. Prvi sprat, naravno, rešetke. Spremite se za opsadu. A oni koji imaju kuće van grada, nadrljevi su. Da, evo, Dene, pomenuli ste. Konkretno prodaje naoružanja. Ko u Srbiji kontroliše prodaju naoružanja? Zabranit ću emisiju ako pričamo o tome. Da. Bolje da ne pričam. Može načelno makar. Prodaju oni koji ne mogu da prodaju. Koji ne smiju. To je državni posao. Ne može Pera, Mika, Žika, sad ćemo mi da registrujemo preduzeće i mi prodajemo oružje. To je zloupotreba položaja. To je da ne pričam. I koliko na taj način ugrožavamo, recimo, svoju bezbednostnu poziciju? Uništavamo mnogo. Dobro, preskočit ćemo onda tu temu. I brukamo zemlju. Pazite, mi smo prodavali oružje nekima kojima nismo smeli da prodajemo bez dozvole Amerikanaca. Amerikanci mogu da prodaju oružje teroristima, ali mi ne možemo. A prodaje oružje Ukrajincima? I to su teroristi. Da li je to nameštena priča ili? Pazite, trgovci oružjem se ne razliku od kurvi. Ponuda dobro, uzimaju pare i završena priča, nema emocija. I Rusi su prodavali Hrvatima oružje. Pa kad kažem Rusi, oni kaže, pa to nisu Rusi, to nije ruska država, to su ovi otrgnuti centri moći. Jeste. I kod nas su otrgnuti centri moći, pa prodaju Ukrajincima, pa onda se ubijaju Rusi sa tim našim oružjem, prodatim. Granate napravljene u Srbiji ubijaju neke Ruse. Ili Sirice, naše prijatelje. Pazite, sirijska država je prijateljska država. Sirijci i izbeglice su gospoda. Sutra ako bude destabilizacija Libana, Libanci su gospoda. Nije nama problem da dođe koliko god hoćete muslimana gradskog stanovništva koji su trgovci, lekari, inženjeri. Problem je kad vam dođe ona sirotinja koja nikad videla klozet nije, koja kad vidi žensko se izbezumi, siluje, pojede, isecka s devojke. Ono što ne pada vam na pamet šta su oni sve radili u Evropi i što se u Evropi zataškavalo. Em je siluju devojku u Rimu, mislim neka, da li engleski nije bilo. Em su je silovali, em su je na kraju pojeli. Ne, Sergej Lavrov je dao izjavu da ne može se rešavati migrantska kriza na uštrb borbe protiv terorizma. Kako će, recimo, Ruska federacija zaštititi svoje granice, obzirom da Evropska unija i Brisel pozivaju Erdogana na sporazum koji su i na dogovor koji su napravili? A ne idu emigranti u Rusiju. To jest i islamska vojska ne ide prema Rusiji. Sad mislite da se krenu prema Rusima? Pa nestaće. Zašto ne ide u Saudijsku Arabiju?
gde je med i mleko, gde su svi bogati, što ne idu u Kuvajt. To je organizovano prema Evropi, a mi smo samo predsoblje od Evrope, znači da istabanaju, a onda će se zaustaviti u Mađarskoj, Hrvatskoj ili ko zna gde, i onda će da tabanaju po severu Vojvodine i kod Šida tamo. I onda jedan narod kuka i šta? Država ne zna šta da radi, nema rešenja. Znači, problem je trebalo rešiti unapred. Taj problem oko imigranata mi možemo jedino da rešimo zajedno sa Rusima. Mi imamo vojsku od 12 do 15.000 ljudi. Šta ćemo da radimo ako 100.000 ljudi ide prema vojsci od 15.000, naša vojska ne sme da puca na jadne, nenaoružane imigrante koji su u stvari vojnici? Jer to je, onda bi rekli, sram vas bilo, vi ste zlo, pa da, Srbi genocidan narod. Sloboda štampe ne postoji u Evropi, ni u Americi. Sve se laže. Ako hoćete istinu, idite na moj Instagram i čućete šta pričam, za vas specijalno, Dejan Lučić, zajedno, tačka, strogo poverljivo, zajedno. Pa sve to možete da vidite na YouTube-u Vova Lučić. Odvojeno, Vova Lučić. Lucica u stvari. Dakle, smatrate da nema opasnosti za taj deo, da se niko neće usuditi da krene na Rusku federaciju, bez obzira što možda je nekom cilj destabilizacija? Ne, na Rusiju će, pazite, na Rusiju, cijela islamska armija je napravljena da bi se terorizam preko Kavkaza preneo prema Rusiji, terorizam prema Moskvi, prema Petrogradu, i tu je, recimo, Trump i Putin su sarađivali, tako da je CIA dojavila neke terorističke operacije koje je islamska armija htela da uradi, pa su spasili mnogi ljude i Putin se javno zahvalio sve američkim državama i CIA što su pomogli, kao što i CIA i kao što i Rusi pomažu Amerikanci. Ne se borite da su Rusi potpomagali Amerikance da idu u Afganistan da ratuju i lepo se svetili Afganistancima koji su ratovali protiv njih. Dozvoljavali su im prelete, transportovali, ruskim avioni su im transportovali i helikopterima njihovu opremu, vojsku za rat u Afganistanu. Inače, Afganistan znači Makostan, Afjon je mak. Ali, recimo, ako mi sada imamo slike da Grčka zaustavlja 26.000 migranata i tako dalje, da se sastaju ministri u Briselu, da li će Evropa uspeti da zaustavi, recimo, ovaj prodor migranata? Ja sam u prošloj emisiji pričao da Evropski parlament je jedno zavitlavanje. Duboko država finansira 200 mamlaza da glasaju ono što im oni kažu. I oni će da glasaju i na svoju sopstvenu štetu sopstvenih država. Oni 160 koji su manjina mogu da pričaju šta god hoće. Odlučuje o svemu Savet Evropske unije. Savet čine većinom, ja mislim da su ministri spoljnih poslova. Oni imaju program je uništavanje hrišćanske Evrope. Oni su duboka država podmetilo požar u Notre Dame, u crkvi Svete Sulpicije u Parizu. Uništavaju se hrišćanske crkve svuda u Francuskoj, u Kanadi se. Država ruši katoličke i protestantske crkve u Kanadi, od njih pravi parkirališta. Svetom vladaju satanisti koji su protiv hrišćanstva i protiv katoličanstva i protiv pravoslavlja i protiv protestantizma. I zbog toga se približavaju i Papa i Patrijarh Kiril. Jer je hrišćanstvo u opasnosti od islama, a islam je instrumentalizovan. Nije islam kriv kao sam po sebi, nego duboka država instrumentalizuje islam i pravi od islama bauk, skladu sa pismom Alberta Pajka Macinija, o kome govorim već 20 godina, i kad sam to govorio pre 20 godina, govorili su da sam teoretičar zavere, a sad već i babe o tome znaju. I sve ide po tom planu. Sukob sionista i islamista. Da li je moguće da neće niko, dakle, te hrišćanske Evrope, jakog uporišta hrišćanstva, nema hrišćanske Evrope, nema hrišćanske Evrope, zaboravite. Kada je pravljen Ustav Evropske unije, rekli su nema nikakvog hrišćanstva se spominje. Francuska revolucija uništila hrišćanstvo u Francuskoj. Francuzi su postali bezbožnici. I narodi koji ne veruju u Boga, oni nemaju ni moral. Više ima morala u Nemačkoj nego u Francuskoj. Više morala ima patriotizma morala, ne misli morala prema nama i prema strancima. U nekoj Britaniji, u Americi ima više morala u američkom narodu. Amerikanci su hrišćani.
i crnci, i hispanjolci, i belci. Ali ne vladaju hrišćani Ameriku. Trump je poslednji pokušaj hrišćana da prežive. Ako ljudi kao što je Hillary Clinton, koja je sataniskinja, dođe ponovno na vlast, neko drugi, nastavit će se uništavanje hrišćanstva. Da, međutim, ukoliko migranti se dene nađu, recimo, u Nemačkoj, u Francuskoj, nisu to migranti, ajde da zovemo stvari. Kad kažete da je neko satanista, onda je satanista. Nije on, zabavlja se igrajući se sa prizivanjem duhova. Dakle, mi govorimo znači, nisu nikakvi migranti. Islamska armija koja ide prema Evropi, koja treba da uništi Evropu, da izazove građanski rat u Evropi, koja treba da izvrši plaćanje i teranje, kako se zove, belih hrišćana na drugo mesto. I šta se događa? Pravljanje haosa u Evropi, prvo ko je najplašljiviji, ko prvi ide, to su bogataši. Kapital se seli. Gde se seli kapital? Pa prema Trumpu, prema Americi. Jer ako Trump ne dozvoli da dođe do građanskog rata u Americi, onda će se kapital i pametni ljudi iz Evrope, znači razni naučnici, genijalci, će preseliti se u Ameriku, jer Amerika će ponovo da bude nova, dignuta. Ameriku su digli belci iz Nemačke, Poljske, Francuske, Britanije, Srbije. Nikola Tesla je digao Ameriku. Pupin je digao Ameriku. Nisu digli Ameriku kineski radnici koji su pravili za opijum prugu od istoka prema zapadu i završila se pruga u San Francisco, pa je napravljena tamo kineska kolonija. Belci, hrišćani, su sada progonjena kategorija u Americi. Kad ste hrišćani i belac i niste gej, nego, kako kažu, straight, vi ste krivi za sve. Za sve ratove Amerika koje je vodila, vi ste krivi. Za vijetnamski rat i za ovo, a pederi nisu krivi za to. A oni su bili ubačeni u mnoge pored američke države, počevši od Edgara Hoovera koji je bio pedera, proganjao pedera. Dobro, ali Dejane, da li je moguće da nikakav odgovor od građana Evropske unije, dakle preplašenih, glupih, tupih građana Evropske unije? Pa kakva je reakcija građana Srbije koji gledaju zadruge? Kad ja govorim to, oni kažu teoretične zavere. Ja ne vidim nigde ni jednog imigranta. Pa kad ga budeš video, onda je kasno, budalo jedno. Kao što smo govorili s Lobi. Beograd se brani u Kninu. On je pustio niz vodu Srbije iz Hrvatske, uveo sankcije Srbima u Bosni i Hercegovini i time je presudio smrtnu kaznu da je ostao da mu se sudi ovde. Mi smo trebali njemu za izdaju da osudimo ovde. A sramota je bila isporučiti bilo kog Srbina Haškom sudu, a znali smo da je to nepravedan sud. Da je to politički sud koji se ne razlikuje od Lenjinovih i Staljinovih sudskih procesa. Lenjinovih i Staljinovih. Samo se izbacuje Lenjin. Znači, Lenjin je bio biseksualac. To ćete čitati u budućnosti. Kažete da je 18.000 za sada tih ljudi, dakle, migranata ili kako god da ih nazovete, ušlo u Srbiju. Pazite, to su sve informacije koje čitamo na internetu. Mi ne znamo koliko je ušlo, mi verujemo našoj državi da ih ima svega 5-6 hiljada, ali verujemo Erdoganu da ih je pustio 3 miliona. Znate, kad imate 3 miliona koji žele da idu od tačke A do tačke B, a ne idu preko Bugarske i Rumunije, nego idu preko Grčke, ne znam zašto baš idu preko Grčke, zašto ne idu preko Bugarske, onda shvatate da ko ima cilj naći će put. A to znači kreće Grčka, Makedonija, Srbija, Kosovo. Da li će oni usput da dobiju oružje? Vrlo moguće. Odakle dolazi to oružje? Iz Ukrajine. Ko je poslao to oružje prema imigrantima da je naoruža ne samo na balkanskoj ruti, nego sutra u Nemačkoj? Pa duboka država iz Ukrajine. Sve je logično, sve je organizovano. Onaj ko je napravio rat u Ukrajini, taj pravi rat u Evropi. Budući da će svakako, dakle, na tim samim granicama Evropske unije Mađarska i Hrvatska odreagovati i neće pustiti ovaj talas koji dolazi unutar svojih granica. Pa se žičana ograda ne zaustavi, od žičana ograda može zaustavi 1000, 2, 3.000. Ako je bude došlo 100.000, kakva žičana ograda? Protutioče kroz Zagreb, spaliće katedralu u Zagrebu, što su i Mađari podigli.
Jeste vidjeli da uništavaju pravoslavne hramove u Grčkoj? I ništa se ne događa. Ko će ne smete da pucate na njih, oni spaljuju crkve, vi ne smete, ne vi, nego grčka policija. To je rulja. Mladih ljudi koji su programirani da mrze hrišćane. Oni nas mrze. Pazite, ne mrze nas svi muslimani, to je budalaština. Većina muslimana su normalni ljudi koji vi i ja. I ne razmišljamo na tom nivou. Ali to su ljudi koji su programirani, koji su vaspitavani da mrze. Slušali ste na YouTube-u njihove izjave. Svako ko je hrišćanin treba ga ubiti, on je nevernik, on je ovakav, on je onakav. Pazite, religije u velikoj meri su kompjuterski programi. Pogledajte Hrvate kako mrze Srbe. Nekog Lučića Hrvata koji mrzi Lučića Srbina. I Lučić Srbin je prljav, ružan, zao, a on je lep, pametan i čist. I ponavljaju svi isti mantre. Oni su vaspitavani od katoličke crkve. Kako je gradonačelnik Splita objasnio kad su ga pitali zašto mrzi Srbe, on je rekao, bože, kako me pitate? Pa fratri su nas od malena u crkvi tome učili. Fratri su vaspitavali, programirali Hrvate da mrze Srbe. A mi u svojim školama nemamo vaspitanje da mrzimo bilo koga. Ne postoji Srbin koji će izgovoriti rečenicu mrzim Hrvata, mrzim Albance. To ne postoji kod Srba. Ali to ne znači da treba da budemo budale i da ne vidimo da se Hrvatska sprema, programira se u nekom trenutku da krene na nas. Ne bi ona krenula sama. Ona bi krenula naravno ponovo sa Nemačkom. Nemačka je krenula u ciklus investiranja u vojsku. Zašto će Nemačka da napravi vojnu industriju ako Trump ukine NATO? Onda će Francuzi i Nemci da prave neke vojske, Nemci će naravno, pošto su bolji vojnici od Francuza, da naprave bolju vojsku i bit će pretnja Francuzima. A onda pitate, a zašto je Macron počeo da namiguje Putinu? Pa zato što kod Francuza uvek postoji strah od Nemaca i taj strah leče ljubavlju prema Rusima. Zašto je DST, Francuska obaveštajna služba, preko ovoga Jugoslava Petrušića i preko onoga generala Jove Milanovića dala podatke Srbima gde će šta biti bombardovano? Pa zato što nisu smeli da ne daju Srbima te podatke, jer znaju da su Srbi prijatelji Rusa i Rusi prijatelji Srba. Mi nismo prijatelji, mi smo isti narod. Rusi su naša deca. Rusi uče u školi da su oni sa Podunavlja preko Karpata otišli tamo. A naše budale nas uče našu decu da su mi iz Rusije preko Karpata došli ovam. Mi i Rusi smo isti narod. Ne samo pravoslavni, nego genetski mi smo isti. I zato postoji ta ljubav. Postoje narodi koje volite i postoje narodi koje ne volite. Osim Rusa, kad kažem Rusa, mislim i na Beloruse i na Ukrajince i sve narode te, Srbi vole Italijane. Nikad niste čuli, kad vidite Italijana, vama se odmah se javi osmeh. Pozdravljam moje prijatelje Roberta i njegovu suprugu Zoku. Znači, Italijani su nama simpatični. Grci su nam simpatični. A mi zaboravljamo šta su Grci radili Srbima u Makedoniji. To mi ne učimo u školi. Kroz istoriju. Pa zašto su toponimi na severu Grčke, cela severna Grčka na srpskom? Kako im se voda zove? Zagora. Toponimi, sve srpski. I car Dušan kad je pravio carstvo, nije on osvajao Grčku. On je samo ono što je bilo srpsko pokupio. Cela severna, Seres, grad i tako dalje, cela severna Grčka su srpski toponimi. Na vrhu Olimpa, gde žive grčki bogovi, nalazi se selo koje se zove Servija. Srbija. Pogledajte ko je napravio meteore. Pogledajte, pitajte se zašto u Grčkoj nema manastira kao što ima na Kosovu. Pitajte se zašto u Atini imate Akropolj i Suni, onaj kako se zove Apolonov hram dole, imate 2 hotela koje su napravili Englezi, imate 3-4 neogrčke zgrade koje je podigao Nemac prestolonaslednik grčkog kad je došao i okolo imate zgrade koje su kao na Novom Beogradu. Šta su radili 2500 godina od 5. veka pre nove ere do danas Grci u toj Atini? Šta su zazidali? Ništa. Ima nekoliko tržnih centara, ali to nema veze sa starim Grcima. Čak ni s ovim novim Grcima. To su sazidao strani kapital. Imaju stacije Agora. Ja kažem od perioda šta su radili u srednjem veku Grci.
Što se Grci nisu bunili protiv Turaka? I su Englezi oslobodili, izmišljali im celu istoriju. Ono što se uči kao zvanična istorija... Pa zvanična istorija, mi smo divljaci koji su u 9. Pa ste mi učimo i dalje da smo u 9. veku nas Čirilu i Metodiju opismenili, znači do 9. veka mi smo bili nepismeni kreteni. Mi učimo u školi da su brojevi koje koristimo arapski. A onda ustanovite Arapi, vam kažu, nisu to arapski, to su indijski. A onda odete u Indiju, oni vam kažu, pa nisu to indijski, to su ovi Arijevci koji su bili ovde doneli. Pa onda ustanovite DNK Sika i Srba sličan. To su oni sa čalmama. Svetim ja jednog Sika u Parizu, ide on stalno za mnom i za mojom ženom Gocom. Ja kažem, šta nas ovaj prati? On u stvari obilazi iste turističke atrakcije u Parizu i sad ja kažem ženi, ajde se kladimo da znam kako se ovaj čovjek zove i da na ruci ima srebrnu alku. Kaže, kako možeš da znaš kako se čovjek zove, znaš koliko ima slika? Priđem ja njemu i kažem na engleskom, da li se vi prezivate Singh? On kaže, jest. Jel imate srebrnu ogrlicu? Ima. Svaki Sikh, onaj sa čalmom, ima u svom prezimenu u imenu Singh, što znači lav. Tako kad god vidite čoveka sa čalmom, sa turbanom, gde mu se nalazi kosa, oni ne šišaju kosu, znajte da se zove Singh, ima ime u svom imenu. A ona srebrna alka, to je u stvari bokser s kojim može da se tuče protiv drugih. To su najbolji ratnici u Indiji, Siki. Ovdje je da prokomentarčimo, dakle, još ukoliko, ovo su sve pitanja, dakle, koristimo ovdje prospektivni nekakav pristup, šta bi moglo da bude. Ukoliko se, dakle, zaista desi da migranti preplave Evropu, sad u ovom trenutku, zanemarimo koronavirus kao nešto što je prolazno i što otprilike skreće pažnju sa teme. Da je najgori virus, najsmrtonosniji u aprilu kad se pojavi sunce, on umire. Da, ali recimo zanemarimo ga kao nešto prolazno, nadajmo se da je to zaista tako i da će barem ovaj prvi talas virusa konačno da se smiri. Ukoliko se migranti zaista nasele na celoj, na prostoru cele Evropske unije, svih članica, i ukoliko Brisel, kada? I ukoliko Brisel ne odgovori adekvatno tom zahtevu, obzirom da kažete sami da su oni organizatori, da li može da se desi da upravo ti nekakvi pokreti unutar zemalja članica, dakle, ti nekakvi suverenistički pokreti narastu i da pokušaju da pruže otpor da i sama Evropska unija kao koncept potone neće suverenistički pokreti da organizuju pokret otpora protiv islamske invazije. U Francuskoj će to da organizuje katolička crkva. Direktno, jezuiti će to da organizuju. Oni će da naoružuju francuski narod i da se dođe do građanskog rata tamo. Kad će to da bude, ne znam. Ja sam, setite se da sam 1999. objavio knjigu Islamska republika Nemačka, pa su u prvih 5 redova tokom bombardovanja obaveštajci rekli Dejane Lucije, kakva je Islamska republika Nemačka. Pa se dogodilo. Nisam ja vidio pa da kažem, bit će u petak to. Dogodilo se, Islamska republika Nemačka. Nemci ne mogu da se kreću po svim delovima gradova. Policija ne može svuda da uđe. U Francuskoj je ista situacija. Pričali su, ja sam prosto neverovatno. U neke delove Pariza, periferije naravno, ne može policija da uđe, opasno je, jer Alžirci i Marokanci koji sve tamo, na policijska kola bacaju stare frižidere sa terase ili šporet. Možete misliti neko baca šporet koji pada sa 5. sprata na automobil. Policija naravno ne ulazi, nisu ludi da ulazi. Radite šta god hoćete. Naravno da cveta kriminal, da niko od tih Arapa ne želi da radi. Pa ste, imate vi sloj Arapa, civilizovani, pameti, školovani, koji govore perfektno francuski. Imate vi taj sloj, ali imate ono što je tužno ili nesrećno za Francusku, što neka 3., 4. generacija, 5. generacija tih Alžiraca se vraća nekome pogrešno tumačenom islamu, koji preobraćuje ljude koji su čak zaposleni u policiji, pa pucaju na svoje kolege policajce. Taj kompjuterski program deluje na Francuze, koji su ateisti većinom. Neki ateista, Francuz, postane musliman, policajac i ubije svoje kolege policajce.
A da li možda se dešava, Dejane, i ta obrnuta priča, dakle, usled te neke opšte paranoje koje se stvara kad su migranti u pitanju? Nisu migranti, nego islamska vojska. U redu, islamska vojska, kako god da nazovemo. Nije isto. Dobro, razumemo. Mora da se sluša. Može da se desi takođe, i to u značajnim razmerama, da se stvori takav otpor prema upravo tom islamskom svetu, da su praktično svi prozvani, da i hrišćani sami ulaze u taj neki odnos nepoverenja, animoziteta. Znači, Francuzi da idu da osvajaju Saudijsku Arabiju. To će biti niz malih... Da li je uvek opravdan taj strah? Da li je u svakoj situaciji opravdan strah? Naravno da je opravdan strah kada dolaze ljudi koji su necivilizovani, jer to ne dolazi, kažem, civilizovani neki Arapi. Arape... Nama su, postoji civilizacijski, mediteranski civilizacijski krug. Znači, Srbin, Italijan, Turčin, Egipćanin, Marokanac, Alžirac, mi imamo iste moralne norme, poštovanje žene. Ako jedemo ne da se nažderemo, nego da lepo jedemo. Ako pijemo vino, da pijemo ne da se napijemo, nego da nam bude lepo. Znači, mediteranski civilizacijski krug je u stvari raj. Kad odete gore prema ovim divljim Nemcima, oni piju pivo da se napiju ko stoka. Kad odete kod Šveđana, oni su neartikulisani varvari kojima Arapi i Turci ili ko zna vikendom spavaju sa njihovim ženama, a oni ujutru kad se probude, ujutru im donose kafu u krevet. Jer ne smiju da zucnu. Jer oni ne obavljaju posao koji treba kao muškarci, nego rade ko stoka tamo da bi zaradili pare, ne obavljaju muške poslove i onda žene vikendom se napiju i bludniče. A onda on se probudi na kauču, a neki mu Arapin grli ženu i on mora da donese ujutru posluženje, kafu ili šta ja znam šta piju tamo. Pazi, šta se događa sa otimanjem dece? Šta misliš šta se događa sa ovim bebama koje nestaju? Pa te bebe koje nestaju, koje država hoće da da do 10.000. Da, sporni predlog zakona. Te bebe se prodaju na komade za organe. I to dete koje država hoće da plati do 10.000 u delovima košta 3 miliona. Da, dečija jetra košta toliko i toliko, dečija pluća, dečija rožnjača, dečije ovo, košta toliko. I postoje kupci koji to su bogataši, kupuju za svoju decu, za sebe, podmlađuju se. Koliko puta je Rockefeller promenio srce? Pa ne misli valjda da je uzimao neka indijska srca. Ili pakistanska, ili crnačka srca. Od belaca je. I ne uzima se srce od mrtvaca. Nego može od mrtvaca da je malo preubijen. Znači, kada je priča o žutoj kući izmišljena, šta je da je najprofitabilniji posao sada? Trgovina organima? Trgovina belim robljem, oružjem, narkoticima? Belo roblje se koristi, Albanci su koristili Ruskinje, Ukrajinke, Srpkinje, Albanke kao prostitutke, pa kad se izližu, onda ih raskomadaju i prodaju ih na delove. Znači, neka devojka dok je lepa, dok može da izdrži ili dok ne poludi. Pa se bilo je, neku Srpkinju su 300 NATO vojnika i oficira je spavala sa njom, silovali su je faktički. I zna se ime te devojke, niko kod nas se poteže pitanje, alo ljudi, zna se koja je jedinica bila tu, koja je opštio sa njom. Zna se ko je bio menadžer prodaje njenog tela. To je neka devojčica sa izuzetno mlada. 300 vojnika je silovalo to dete srpsko. Zašto ne može izveštaj Dika Martija da izađe na svetlost dana i da se optuže Šiptari za to što su radili? Pa zato što su kupci toliko moćni, ti kupci tih organa su vlasnici tih investicionih fondova i multinacionalnih kompanija, to je ta duboka država, koji će ovi u Kinezi i Rusi da naprave za njih lep virusčić koji ubija samo njih. Da li će to da bude u ovom Vektor institutu ili će da bude u ovome Wuhanu. Inače, Wuhan je poznat po tome što je tu bio centar borbe, kad je bila ona Maova neka kulturna revolucija. Onda u Wuhanu je bio centar ubijanja ili borbe protiv
oni koji su napustili ideale komunizma i koji su bili takvi. Pa je zbog toga izabrano da Wuhan bude meta gde će se pojaviti virus i zbog toga je onaj znao gde će da bude Wuhan, zašto on je znao da je 80. godina Dan, što se vrti sada njegove Dan, zato što je znao gde će da bude. Kao što se zna da pobuna Srba bude u Šumadiji ili u Vojvodini. Mi uopšte ne učimo u istoriji koliko je bilo u Vojvodini srpskih pobuna protiv Turaka. Nikad se Mađari nisu bunili protiv okupacije Turaka. Samo se Srbi bune. I vi znate odmah, gde su Srbi, tu je pobuna. Nema, Srbi su jedini nepokoran narod. Vi Vuka ne može... Da li smo se sada promenili, Dejane? Da li smo se sada promenili? Nama deci ovog vijeka kažu da smo nedostojni istorije naše. Tada se zahvatila zapadnjačka reka i da nam se duša opasnosti plaša. Da li je to tačno? Kada je to bilo otpevano pred Prvi svjetski rat? Kakvi su bili div junaci svi ti srpski borci koji su pobedili Austro-Ugarsku, pobedili Bugarsku svojom pameću. Ispričao vam priču o Mađareviću, jednom genijalcu, na Kajmakčalanu, regent Aleksandar nikad nije postao kralj, on je regent, on nije krunisan, znači nije kralj. A regent Aleksandar razgovara, mislim, sa Franšom de Pereom i prilazi mu vojnik Mađarević, kaže, dozvolite da vam se obratim, kaže, izvoli vojniče, kaže, ja imam predlog kako bugarsko mitraljevsko gnezdo na vrh Kajmakčalana da eliminiše. Aleksandar prevodi Franšu de Pereu. Ovi se, kaže, kod vas vojnici imaju hrabrost da vam priđu i da predlože akciju vojnu da pobede mitraljevsko gnezdo. Pa kaže, kod nas je to Srba takav običaj. Svako ima pravo na inicijativu. Posle da ispričam drugu jednu. I kaže, šta imaš nameru, kako misliš da pobediš bugarsko gnjezdo? Kaže, primetio sam da u 1 im dolazi ručak. Od 1 do pola 2 oni ručaju, ne pucaju. Ja bi im se primakao sa svežnjem bombi, pa bi im ubacio bombe u mitraljevsko gnjezdo. Kaže, imaš odobrenje, izvoli. I sklone se oni, Franš de Pereg i regent Aleksandar gledaju, i Gosen Mađarević, srpski seljak, nadmudri sve njih, ubaci bombu i eliminiše mitraljevsko gnjezdo. A vidite sad nešto drugo, da vam ispričam. Iz prvog srpskog ustanka i Milenko Stojković, bitka kod Ivankovca. Milenko Stojković je neki moj daleki predak i koliko je to stvarno predak, ali je u porodici priča o njemu da je Milenko Stojković naš predak. I moj sin radio maturski rad i otkrije jednu neverovatnu stvar koju bi mi Srbi trebalo da učimo u istoriji da bi istorija bila interesantna. Prilazi Milenko Stojkoviću uveče kad je pala bitka kod Ivan, pala noć, zapale se vatre, s ove strane su Turci, s ove strane Srbi, gore vatre, jedu, piju, odmaruju se, ne napadaju se noću. I prilazi, mislim se da se Stojan zvao pisar i kaže, gospodaru Milenko, ja bih tebe nešto zamolio. A šta bih hteo? Ja bih hteo da ispalim jedno đule na Turke. Dobro, a reci meni gde bi ti pucao? Kaže, ja bih pucao tamo gde je najveća vatra. Tamo gde je najveća vatra, tu se nalazi Hafiz Paša. Hafiz je onaj koji naučio seo Kuran na pamet, inače Rom je bio iz Niša. Kaže, ti bih pucao tamo gde je najveća vatra. Jeste, ajde opali. I pisar opali stopa i pogodi gde je najveća vatra. I znate koga pogodi? Hafiz Pašu između nogu. Odvali mu onu mušku stvar i nogu, iskrvari Paša, sutra se Turci pokupiše i odeše kod Niša. Ali stvori se tada srpska meka sila. Kad su god Turci išli, pa čuju da je s one strane Milenko Stojković, oni kažu, on ima topdžiju koji gađa topom u mušku stvar. I svi se uplaše. Tako mi treba da učimo istoriju, pa bi deca znala da je srpska istorija prekrasna, lepa, fantastična i duhovita. A ne da učimo samo neke datume i ne znamo ko se s kim bunio, ne znamo ko je dao nalog da se ubije Karađorđe, zašto je Karađorđe ubijen, zašto ga je Miloš ubio, ko je naoružao srpsku vojsku kad su Srbi kupovali od srpskih trgovaca u Zemunu oružje. Pa nije to baklava pa imaju tu u frižideru. Oružje i municije za rat je dolazilo iz Austro-Ugarske. Znači, Austro-Ugarska je imala
motiv da to radi. A niko od istoričara, evo dajem im zadatak, nikako da otkrije kako to su se dahije pobunile protiv sultana. Agandija, Kurčuk, Alija, Mula, Jusuf, Fočić, Mehmed Aga i starac Foča u 100 ljeta. Kako to moćni sultan dozvoljava da se neke dahije promangupiraju, ne plaćaju porez? Da li možda su te dahije bile iz nekog tajnog društva koje su kontrolisali Englezi? Recimo tajno društvo Donmeh, koje je nastalo 1666. godine, kada je Šabatan Zevi se družio sa nekim Englezima, pa mu ubacili ideju da treba da obnovi jevrejsko-izraelsku državu na teritoriji Turskog carstva, pa ga Turci uhapsili, doveli ga kod sultana i tako dalje i tako dalje. Istorija je interesantna ako vam priča neko ko voli istoriju. A ako vam priča neko koji drži samo udžbenik i priča, taj udžbenik je štampan Biggs ga je izdao, Hrvati mislim da su vlasnici, a u pozadini su Nemci. Nama istoriju pišu Hrvati i Nemci, pa naša deca uče da su Albanci i Iliri i da smo se mi doselili i istrebili jadne Ilire, odnosno kao Albanci. A Albanci su 1054. godine dovedeni sa Sicilije kao komora Đorđu Manijaku, Srbinu koji je bio komandant Sicilije, vizantijske, pola je bila Bagdadskog kalifata, u pobuni protiv Vizantije. Istorija je najlepši predmet na svetu i ako znate istoriju, onda vam ništa nije komplikovano da otkrijete današnje političke odnose. Ko se nalazi iza Erdogana? Da li Erdogan je Turčin? Pa nije, Erdogan je Jevrin iz Jermenije. Da li je njegov veliki protivnik Fethullah Gülen Turčin? Nije, i on je Jevrin. To je članovi tajnog društva Donmeh. I sada sve može da se provjeri na telefon, ukucate, samo nije M, nego N, i onda vidite, taj Šabatan Zevi, poklonio mu na kraju car sultan život, on je bio prvo u zatvoru u Jedrenu, a onda je umro u Ulcinju. I to je svetilište za njih iz tog tajnog društva Donmeh. Ne, strategija odbrane i zakon o vojsci, imali smo krajem prošle godine, razvlašćeni generalštab i data nova ovlašćenja ministru. Da li je... Dobro, ministar je veliki vojni strateg, mislim, Aleksandar Veliki, Kraljević Marko, car Dušan i naš ministar. Da li Srbija može na ovakav način da odgovori na bezbednosne izazove sa kojima se suočava? Ja nisam slučan za to, imate gospodina Delića koji o tome može da vam priča, mogu da vam dam njegov broj telefona pa ga zovnite, on neka priča. Ja o špionaži mogu da pričam oko vojske, ja sam uvek za jaku vojsku i dobro naoružanu, dobro plaćene i vojnike i policajce i obaveštajce, jer obaveštene države koje štede novac u miru za obaveštenu službu i za vojsku plaćaju sve te greške krvlju, a mi moramo da budemo oko Englezi, da ratujemo, da drugi ginu i da ne prosipamo uludo krv, nego lukavstvom da pobeđujemo protivnike, zavadi pa vladaj. Evo ja zato recimo podržavam nezavisnu Drenicu na Kosovu, jer stvarno nije lepo, Priština se gradi, a Drenica švercuje drogu. Nije u redu. A inače Dreničani su u Srbiji, onaj Jašari čista Srben da bio onaj sa Brkojem oko Kraljević Marko što su ga ukokali, što je hteo da bude mučenik, mudžahedin, da žrtvuje celu porodicu da bi ušao u istoriju. Molim vas, Dejane, imamo još nekih 10 minuta za ovaj razgovor, samo da zaključimo još 2-3 teme koje su veoma važne. Ukoliko ovaj talas, dakle, migranata, politički korektno. Kakva politička korektnost? Dobro, kako god. A ti ljudi koji dođu na teritoriju Srbije... Ako vojska koju je trenirao 3 godine Erdogan bude puštena na nas, a puštena je, ona nije na nas, ona je puštena da bi odradila svoj posao. Gde će ti ljudi biti smešteni ako budu primorani da ostanu u Srbiji? Ne znam, naša država je preuzela obavezu da ih smesti. Naša država kupuje kuće prazne po Srbiji, dole po jugu, po Vojvodini. Ono što znam, trebalo bi na jugu da se napravi mala tampon država između Kosova i Šumadije i Kragujevca, jedna islamska mala afganistanska državica koja treba da preseče južni tok ili turski tok, ovaj gas koji će da dođe. Znači uvek pratite, ili prati novac ili prati naftu i gas. Uvek je tu interes. Berzanski artikli su ono po čemu engleska služba radi po toj liniji.
I dok se mi... Crno nam se piše ako nam vlast dovede 800.000, kao što se priča, migranata, mi smo nadrljeni. Morat ću da bežemo svi u Rusiju. Ili da dovedemo Rusa ovde da nas brane. Dakle, džaba, ovo što se ljudi Prokuplju bore za ukidanje, odnosno za oduštanje izgradnje mini hidroelektrana. Ste čuli za tu vest? Da su ljudi bili pozvani na saslušanje zbog toga što su potpisali peticiju protiv izgradnje mini hidroelektrana. Tako, izgradnja mini hidrocentrala je jedan genocid nad srpskim narodom i nad srpskim seljacima. Ukraditi ljudima vodu od koje žive. Pa to spada u neka osnovna ljudska prava. Znači, ljudska prava da imate pravo na vodu, da navodnjavate svoju livadu ili njivu ili bilo šta i da pijete tu vodu, država vam oduzima da bi proizvodila neku malu količinu struje. Pa za svu tu struju, ajde uzmemo od Rusa na kredite atomsku centralu, napravimo, imamo struje koliko hoćemo, možemo i Kosovu da prodajemo. Ali ako se tu nasele ovi ljudi, onda neće smeti njih da privode. A neće... I onda će reke biti netakmice. Ne, ako se nasele ovi, onda naša policija neće smeti da uđe tamo. To će da bude ko ona Drenica, ne Drenica, nego onaj Trnavci, gde policija nikad nije ušla. A Trnavci se ne nalaze na Kosovo, nego se nalaze ovde, u ovom našem delu Srbije. Islamska vojska. Nikakvi migranti. Odmah kažem, koleginice, vidjet ćemo se u junu. Dene, šta ako jedan deo tih ljudi krene u južno-srpsku pokrajinu? Kako će, po vašem mišljenju, Albanci odreagovati na njihov dolazak? Albanci su pameti, oteraće ih. Kako? Oružjem. Njima niko neće zabraniti, uđemo migrant u kuću, a Albanac će da kaže, sjedi ti kom kafu bolan. Neće nego, pa on će čuva svoju ženu i decu. Ovi naši puštaju da nam siluju žene i decu. Albanci će se brane. Ako su se branili protiv srpske vojske i policije, ubijat će oni. Pronaći će oni ko su vođe migranti. Ti migranti su ko ovci, neko ih vodi uvek. Koknete ga iz snajpera i oni se rasprše. Možda imaju nekog rezervnog ili najviše trojicu imaju rezervnih. Svi oni imaju najmodernije telefone, u telefonima imaju aplikacije za kretanje, gde šta. Dobiju novac od Soroša, ovog malog Alekse Soroša. Zato se povuku malo. Emisije ste mi pomenuli da će srpska država dobijati 250 evra po... Dobija za svakog evidentiranog migranta. Mi uopšte bismo budali što to radimo, jer prvi put su trebali Grci da ih evidentiraju, pošto su ušli u Evropsku uniju. Kakve veze mi imamo? Znači, oni su ušli u Evropsku uniju, u Grčku, izvolite, crpate ih autobus kao što su vodili, a ne da ih evidentiramo. Jer smo potpisali ugovor da sve evidentirane muslimane, migrante ili te islamsku vojsku moramo da primimo nazad. Mi smo nadrljali, ako poštujemo zakon. Mi smo jedini narod koji poštuje zakone i dogovore. Nemci ne poštuju, niko ne poštuje, Amerikanci, Englezi, niko to ne poštuje. Dogovori važe dok mi odgovaraju. Čim dogovore više meni odgovara. A u kom slučaju, pošto ste pominjali cifru od 2.500 evra, u kom slučaju će 2.500 evra dobijamo od Evropske unije, odnosno od Nemaca, za svakog onoga koga udomimo. I zato se zidaju, kažem, neke kućice na periferiji nekih gradova ili ne znam gde, i otkupljuju se u Vojvodini kućice ili kuće, pa vi za 10.000 evra možete prodati neki salaš koji ne možete nikome da prodate, i tu će da dovedu nekog Afganistanca, Pakistanca, koji će možda bude dobar čovjek, ali možda će dobiti naređenje kao da, pasi, čovjek je dobar dok ne dobije naređenje da divlja. Pasi, oni imaju taj mentalitet rulje, kad su kod Kenske katedrale 1000 i ne znam koliko žena, 1400, 1500 silovali ili napastovali, pa to napastovali ne znači i silovanje, nego samo sve nešto radili, da ne idemo dalje. Oni su u medijima objavili, pa oni imaju takve običaje. Vi ste sami krivi što idete golišavi, niste pokriveni maramom, čadorom i tako dalje. Pa, to je duboka država, Nemačka je okupirana država. Nemačka nije slobodna država, oni su okupirani od Amerikanaca i od Engleza i ne mogu da mrdnu. Da li postoji jedna slobodna država na svetu, po vama, da je ne? Sasvim slobodno, ne. Evo vidite, i Kina je imala sad udarac na Sije, od duboke države, Putin je
sprečio udarac duboke države na sebe posle 20 godina vlasti. Svuda je ta duboka država i to je jedna ista ta duboka država. Dakle, samo je ona slobodna praktično. I samo je ona slobodna da deluje bilo gde po svojim pravilima. Da, ona svuda deluje, osim na severnom polu, tamo kontrolišu sve Rusije. Znate koje su veroispovesti Eskimi? Ne. Pravoslavci. Evo, interesantno. Pa zato što je Aljaska, mesto gde žive Eskimi, Aljaska je bila nekada ruska, pa su ruski misionari, sveštenici ih pretvorili u pravoslavce. Da, recimo interesantan takođe podatak, pronašla sam da je jedna od najuspešnijih pravoslavnih misija u stvari u Japanu. I tamo Hirošima i Nagasaki, zato su dobili bombu kao nagradu od onih koji su napravili atomsku bombu, po tom kriterijumu su bacili na Hirošimu i Nagasaki i dan danas tamo ima pravoslavaca, to su Rusi doneli to pravoslavlje u Japan. Ali kad bi znali koliko stotina reči srpskog i japanskog su iste, pali bi na teme. Evo, Dene, za sam kraj, raspisivanje izbora 4. marta ove godine, parlamentarni izbori u Srbiji, lokalni izbori. Između koga? Izbor, to znači birati između nekoga. Da li ima alternative uopšte? Pa nema. Ili se opredeljujemo za iste igrače? Odnosno igrače koji imaju istog mentora. Imamo jednog velikog, većeg, najvećeg, najboljeg, najpametnijeg državnika koji kontroliše tužioce, medije. Penzionere? Predizborni model za penzionere. Novi model imamo. A ovde imamo ljude koji su deklarisani i poznati kao lopovi i kao izdajnici. Tako da narod može uvek jasno da vidi da samo Aleksandar može da bude vođa naroda, jer Aleksandar Makedonski osvojio ceo svet. Evo, ja mislim... A kako vam deluje ideja bojkota uopšte? Pa ne može bojkot da se sprovede zato što vi imate 500.000 ljudi i možda... Koliko ima stranka? Naprednjaci imaju 400-500.000 ljudi, je li tako? Pa navodno ima 700.000 članova. 700.000 članova. Od tih 700.000 članova imate članove porodice. Koji imaju obećanje da će čerku zaposliti, sina zaposliti i naravno, znači na svakog tog ide još 3-4 glasača. Ovde u principu 50% ljudi ne izlazi na izbore i ovde se vlada sa otprilike 20-25% ljudi koji su izašli na izbore. 50% izađe, vi dobite 25%, sa četvrtinom ljudi vi vladate. Aktualna vlada. Aktualna vlast. A vidjet ćemo šta će biti. Pa se neko ko, da bi se neko kandidovao osim ovih, da krene u političku borbu, potrebno da imate jednu televiziju svoju, a sve televizije naravno kontroliše vlast. Znači, bilo koja televizija, meni su skretali pažnju, nema nešto da govoriš protiv vlasti, ukinut će mi frekvenciju. Tako da, vi kad dođete, vi već znate, imate autocenzuru, pa ne smijete ništa da govorite protiv vlasti, jer ako govorite protiv vlasti, onda tom čoveku ili toj ženi kod koje ste u gostima pravite problem. Tako da je ta autocenzura u stvari vrsta podloga za autokratiju. Autokratija vam je i kod Mila Đukanovića. Kada autokratija postaje diktatura? Pa ja mislim da diktatura postaje onda kada se ubijaju politički protivnici. Mi nemamo tu situaciju ovde, tako da ne možemo da kažemo da je kod nas diktatura, ali autokratija postoji i naravno postoji manjak demokratije. Oligarhija u svakom slučaju, da. Pazite, malo mi je bljutavo da kažemo oligarhija za ljude koji vladaju nama. Pazite, zamislite oligarhija Neša Stefanović ili Vulin oligarhija. Nije, to je nomenklatura. To su ljudi koji kad izvučete iz vlasti, oni su potpuno beznačajni. Znate, pazite, poštovanje, Srbin poštuje čoveka koji je neko i nešto i kad nije na vlasti. Imate vi mnogo političara starih, čak iz SPS-a, koji ljudi poštuju kad su otišli, recimo neki Mede iz Kruševca, iz SPS-a. Ljudi ga poštuju zato što je čovek bio, koji je pomagao svakome kad je mogo, kad je bio na vlasti. Sad je Beda, ne znam da li je živ ili je, naravno ne može više nikome da pomogne, ali taj čovek je poštovan. Moj poštovan je bio recimo moj deda Ljubiša Đorić, koji je bio načelnik bolnice u Topoli za vreme Drugog svjetskog rata. Pa je onda kupio vikendicu tamo oko onog parka i naravno da su ga svi tamo u Topoli poštovali. Jer on je bio hirurg za vreme rata. On je, to je interesantno. Ali drugi su aršini bili u to vreme. Evo, Dene, molim vas, u jednoj rečenici za kraj,
Kada će Srbija prestati da bude okupaciona zona nekih, da kažemo, zapada, vladara i senke? Mi smo sada okupirani, mi smo u ekonomskom smislu nemačka kolonija. Kao što su i sve ove zemlje Višegradske grupe nemačka kolonija i svi se boje da se Nemačka ne osamostali, Poljaci se boje da se Nemačka ne osamostali i da im otme ponovo Šleziju, koju su oni dobili krajem Drugog svjetskog rata zahvaljujući Rusima, ne zahvaljujući svojoj dobroj volji ili dobroj volji Nemaca. Najvažnija stvar je da Poljaci i Rusi se pomire i cilj je da se napravi jedno slovensko carstvo u kome, kad smo svi bili u jedno Sloveni, niko nije smeo da krene na nas. A onda je, kad je ušlo hrišćanstvo, pa je došlo katoličanstvo, onda se zavadi pa vladi, gurali su Poljake na Ruse, na pravoslavce i mi smo počeli da se ubijemo. Sada imamo i upliv islama kod Bošnjaka i tako dalje. Ako Bog da, da se dogovore Trump, Putin i Si o podeli sveta, da ne dođe do Trećeg svjetskog rata, onda bi mi bili u paketu tih slovenskih zemalja koje mogu da budu i pravoslavne, a mogu da budu i katoličke i protestantske, jer braća Česi i braća Poljaci nas podržavaju u vezi Kosova, a to što su katolici ili protestanti nije nam bitno, jer smo mi hrišćani. Mi kao hrišćani smo ugroženi. Poljaci, Mađari, koji su u velikoj meri hungarizovani Sloveni, jer po izgledu vidite da nisu Huni neki kosoki sa malim grudima žene da su, nego su Mađarice lepo obdarene. Tako da može da se desi da se zaista napravi to slovensko carstvo, Amerikanci da naprave svoje carstvo i da budu u miri, ljubavi i harmoniji sa Južnoamerikancima, da se ne svađaju sa Venecuelom, da je pljačkaju naftu, nego da se napravi jedna harmonija, da cela Amerika bude Amerika Amerikancima, slovenske države da budu ujedinjene i da se ne svađamo, da živimo u miru i harmoniji sa muslimanima u svojim državama. Da nismo više okupirani. Pa nećemo onda biti okupirani, onda ćemo moći da se bavimo sobom, a ne da se bavimo politikom. Mi treba da se bavimo proizvodnjom pameti. Mi smo pametni, ali nama pamet pobeže. Mi nemamo ovde da napravimo Rusi gradove, male gradove za naučnike. Srbija ne zna koliko para zarađuje od IT tehnologije koje naši genijalci prave te kompjuterske programe i zarađuju, za ceo svet rade. Znači, naša pamet je cenjena i ti momci ne moraju da idu u inostranstvo, ali zašto ne bi tim momcima država davala pare, evo vas petorica, hoćete, evo vam po 10.000. Mi dajemo strancima. Pitala sam samo za trenutak oslobođenja. Glavu gore. Mi možemo da utičemo na politiku, da šaljemo lepo vaspitane delegacije kod predsjednika Republike. Petorica pametnih ljudi iz poljoprivrede kažu hoćemo da budemo primljeni na čelu sa, recimo, sa Ševarlićem, koji je gospodin čovjek, Srbin par excellence. Mi smo protiv toga da se prodaje srpska zemlja strancima i da se donese zakon, ako već nije donesen zakon, da stranci mogu da nam pokupuju celu Srbiju. Pazite, neki Kuvaj dođe i sa nekoliko milijardi kupi svu zemlju u Srbiji i šta smo mi onda? Pa onda se pošalje delegacija i kaže, pošto ćemo biti napadnuti od migranata, molim vas, dozvolite da možemo, mi vlasnici oružja, da možemo, kao pošto imamo dozvolu za pištolje, da možemo da ih i nosimo, da se branimo. Jer mi imamo svi tim ljudi koji dolaze imaju 40, 50, 60 godina, a ovi migranti ili islamska vojska ima 20, 30, nose noževe, možda se sutra i pištolje i puške, da se branimo. Treba da se naoruža narod, jer jedino naoružani Srbi mogu da se brane od islamske vojske. Zamislite ako vam dođe